Nije loše mesto za kampovanje, iako smo u gradu. U današnjoj epizodi ćemo malo da vidimo o pripremi kampera za zimu. Šta je to najbitnije? Dakle, tu pričamo od spoljašnjeg dela, šta nam je napolju sve potrebno, do unutrašnjeg dela i do nekih grejnih tela. Ovo je bila rima, nisam to nameravao da uradim. Kao što vidite, ja sam i dalje u Novom Sadu, manje više ravnica, ono tamo brdo, Fruška gora, to je za nas planina. Kako god, iako je ovde ravno, uvek se isto mora misliti o gumama. Sezona zamene guma počinje, tako da bi trebalo na vreme misliti o tome dok još nisu gužve kod vulkanizera. Tako da, ajmo prvu stvar da vidimo malo o gumama. Dakle, kao što sam rekao, vrlo bitna stvar jesu gume. U ovom slučaju ja koristim M+S gume, znači Mud and Snow, i do sada su se manje više dobro pokazale, nisam imao nekih većih problema. Ali naravno, kako zima dolazi, teren će biti vlažniji, sve više će biti blata, nebitno da li je sneg ili nije, često kad imate ovoliku težinu, mnogo lakše zapadnete, propadnete i onda imate jedan jako veliki problem, ali za blatnjave uslove jedna stvar može mnogo pomoći, a sad ću vam pokazati koja je u pitanju. Vrlo bitna stvar da imate lance. Oni često mogu da pomognu i kada se zaglavite u blatu, kad imate neki teren. Desilo mi se jednom prilikom u Bosni, u kanjonu Tjesno. Bili smo gore negde na planini, padala je kiša stalno. Desila se situacija da ima ovako jedna uzbrdica da se izađe iz te doline i većina kombija to nije mogla. Naravno, kombi 4x4, oni su sve to radili bez problema, ali oni koji su imali lance, oni su bez problema izlazili. Znači, nabacite lance i sve će biti lagano. Sada, definitivno još jedna stvar o kojoj morate razmišljati kada dođe zima jeste da neće biti dovoljno sunca, da će paneli slabije raditi i da ćete morati često da ih čistite od snega. Jer kada ima snega, paneli ne rade toliko. I za panele možete uzeti onu običnu grebalicu za staklo i sa time raščistiti sneg. Ako su uvati baš puno leda, zna da bude velika problematika, imao sam već taj problem. Ali na kraju krajeva imam relativno ok rješenje, jeste da mogu da punim struju dok vozim. I onda, ukoliko nemam dovoljno sunca, kliknem onaj prekidač i meni se u kombiju puni struja dok ja vozim. Ajmo sad ono možda mnogo zanimljivije, jeste pripreme iznutra, kako izgledaju pripreme unutar kombija za nadolazeći zimski period. Sad, jedna vrlo bitna stvar da se lepo prezimi u kamperu jeste vreća za spavanje. O ovoj vreći sam ja već pričao u jednom videu u kamperu na -10 stepeni, tako da ga čekirajte, tu sam sve objasnio šta se i nalazi u vreći, a ovdje ćemo samo ukratko. Pošto zimi temperature znaju stvarno da opadnu, bitno je imati nešto dobro sa čim se možete dobro ušuškati. U ovom momentu meni je vreća za spavanje, onako izgleda kao neki organ, u pitanju je do 0 stepeni. Meni deluje da u kamperu mi ne treba neka mnogo bolja vreća za spavanje. Razlog za to jeste jer postoji već neka izolacija, postoji grejanje o kojoj ćemo malo kasnije pričati, ali kao što sam rekao, vrlo bitna stvar imati vreću za spavanje. Pazite vi koliko je to. M je veliko, M je toplo, tako da vreme je došlo da se izbaci i vreća za spavanje, jer noći postaju da budu hladne. Sad, naredna stvar o kojoj moramo pričati jeste grejanje. Verovatno je jedan od najbitnijih aspekata u kamperu kada je u pitanju zimovanje. Postoji mnogo načina da se grejete, znači sa butanom, propanom ili kako se već zove. To naravno ne preporučujem jer morate ventilirati prostoriju kako se ne biste ugušili. Viđao sam neke ljude da
i bukvalno imaju da lože drva i lepo izgleda, ali nije toliko efikasno jer tamo oko 2-3 ujutru već moraju ponovo da lože, bude baš hladno ili im se ugasi vatra. A najbolje rješenje jeste Webasto, takozvani Webasto. Webasto je firma koja proizvodi sve i svašta, ali pravo ime za ovo je dizel grejač. I postoji mnogo vrsta dizel grejača, jedan od kojih ih proizvodi baš taj Webasto po kome je to i taj uređaj dobio ime, ali uređaji baš od Webasta, ti dizel grejači su izuzetno skupi, preko 1000 evra, tako da realno za naše podneblje ne vredi ni pričati o tome. Tako da ono o čemu ćemo pričamo jesu slični dizel grejači, odnosno kineski dizel grejači. A moj dizel grejač se nalazi ovde. On se nalazi negde ovde. Ajmo ukratko o tome kako ovaj grejač funkcioniše. On uvlači sobni vazduh i izbacuje naravno topao vazduh ovde. Ali da bi to mogao da radi, potreban je spoljašnji vazduh kako bi sagorevao dizel, a onda potom isti taj vazduh izbacuje na mali auspuh. A da kontrolišete jačinu grejanja, imate ovaj mali displej namenjen za to. Trenutna cena kod nas je oko 180 evra. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim Patreondžijama, a i ti ako želiš da podržiš emisiju i osiguraš njenu dugovečnost i nezavisnost, podrži nas na Patreonu. I kao što ste videli, imamo vreću za spavanje i imamo grejanje. Ono što ja radim jeste da u toku dana kada radim za kompjuterom bude mi upaljeno grejanje, a u toku noći kada legnem da spavam, ugasim ga. A ono što je najbolje od svega jeste ujutro kad se probudim bude hladno, ali ja samo ovako bukvalno ispružim ruku, kliknem dugme i kada se upali grejanje, posle 3 minute je već ono topao prostor, tako da otprilike sve ukupno, ja ne znam, 5 minuta da izađem iz kreveta. E sad ono što se ja razmišljam dugo da uradim jeste napravim neke izolacione ploče, znači da stavim tu gde mi je ventilacija, da stavim tu gde su prozori ili možda da zatvorim ovo, ali nema veze, o tom potom. Također isto, ukoliko ste negdje u prirodi, vi možete i da zapalite vatru ukoliko spremate klopu, pa onda da provedete vreme napolju uz tu vatru, ne bude vam hladno, malo budete aktivni. Ja mislim da u toku zimskih dana treba što više biti aktivan i što više vremena provoditi napolju ukoliko ste u mogućnosti. I naravno još jedna stvar za kraj koju bi trebali da imate u vašem vozilu, kombiju, šta god, jeste lopata. Čisto ukoliko se negdje zaglavite, ukoliko se negdje otopio sneg, da imate da kopate, mnogo puta mi je trebalo. I to je to za ovu epizodu, kao što vidite ulazimo lagano u neke zimske epizode, tako da očekujte nove avanture, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Pozdrav!